Dobrodošli na moj kanal. Htio bih da podelim sa vama alate koje sam naručio preko Temua i preko AliExpressa samo zato što su jeftini. Sad, kako će opravdati svoju cenu i kvalitet, vidjet ćemo u narednim klipovima kad ih budem koristio na gradilištu, kad budem gradio kuću, ali ostavit ćemo to za neke naredne klipove. Za sada, eto, vidjet ćemo, sad ću vam pokažem šta sve ovde ima i šta smatram da može da se kupi preko Temua, jer cene ovde u Srbiji, veruj, i sigurno i na Balkanu i u Hrvatskoj, nebitno, su veoma skupe što se tiče alata i ja sam sigurno nad svim mojim alatima uštedeo barem 300-350 evra, a ukupno sam im platio oko 200-250, manje više. Tako da počnemo redom. Ono što će svakome trebati, i meni će naravno trebati, jedan neizostavni alat, znači skalperi. Imate mnogo vrsta na AliExpressu, najviše mi se sviđa ovaj, vidite ovaj. Znači, je izuzetno jednostavan, ovo je bitno, znači ovaj izlaz, kako da vam kažem, vidite ovaj, klasični skalperi, oni se mrdaju. Međutim, ovaj na oko izgleda katastrofa. Međutim, kad ga namestite, on uopšte ne šeta. Ovaj mi je fiksiran. Vidite, nož je fiksiran za ovo. Znači, mali je prostor ovde između kada izlazi nož, za razliku od ovih ostalih. Zato smatram da treba da kupite barem jedan ovakav barem uložak za noževe. Obavezno i noževe za skalpere. Ajde, već kad sam krenuo ovde da stavljam, znači ja preferiram više torbe, radne torbe, zato što vidjet ćete i kao majstori, znači kada nosite kofer, težak kofer, ili nebitno da li je težak, pogotovo ako je težak kofer, glomazan, on kako ga nosite ovako i sa obe ruke, udarate kolenima, znači koferom udarate kolena, znači nisu praktični koferi. Po meni smatram da su radne torbe daleko bolja priča od kofera. Znači, šta im fali, znači sve može da stane u njih, znači može gomila od ključeva do, evo ima i raznih vrsta torbi, ovo je kao najveća, ovo je kao malo manja, ovo je najmanja. Naravno, dobri su i kako da kažem, i koferi su dobri, evo ovo je neki mali kofer, iskreno kažem, ne znam ni zašto sam ga kupio. Ali evo, kofer je po meni dobar za ovako neke olovke, merne alate koji su izuzetno osetljivi. Evo, na primjer, ovu olovku dovoljno da vam padne, onda unutra će se polomi grafit i onda kada budete rezali, ispadat će vam grafit. Smatram da olovke trebaju da budu u nečemu ovakvom zaštićene od spoljnih faktora, padova ili tako nešto. Da nastavimo mi dalje. Bio sam kupio i trimer, jako loš trimer, jako jeftin trimer, već mi je crkao jednom, popravljao sam ga, ali to je u drugim klipovima ću vam objasniti. Ovo preko Temua sam kupio konkretno ovu glavu sa 8 krakova. Nisam je još koristio, ne znam kakva je, vidjet ćemo. Ja verujem da je super priča, probat ću je, čisto onako sam je za probu radio. Ovo je zvezdasti najlon, sad ne može da se, kako da kažem, ima 6 ivica. Probao sam ga, veoma brzo se troši, znači trimer, obična glava, pričam za standardnu glavu. Veoma se brzo troši, ali zato jede korenje, znači gusta trava, sve, jede, ubija, znači koliko je dobar. Jedino što je malo što se veoma brzo troši i malo je skuplji od ostalih. Onako sad, jedan od bitnih stvari što se tiče HTZ opreme su štitnici za kolena. Mislim, rade priči
rade posao iz stiropor. Znači, stavite pod kolena stiropor i ovo savršeno radi posao. Ali ovo, šta znam, kupim, pa treba će mi, nije na odmet. Ovako, šta mislite, šta je ovo, Ovo je neki čekić, neki čekić. Ovako, ovo je specijalizovan čekić za skidanje šljake sa varova. Zbog toga kad ga udarate nekako u metal, nekako više puta ovako udari. Samo od sebe. I nekako, samo zbog ove ručke koje ima Feder, je predviđena inače za šljaku za varove. Skida šljaku sa varova, kako konkretno. Tako da skroz je dobro priča. Ja pokazat ću vam kad budem radio kako se inače koristi sve ovo. Kad sam kupao ove četke, bio sam izuzetno skeptičan što se tiče kvaliteta ovih četki. Međutim, ovako sad kad sam ih uzao poprično su dobre, vidite, on ima i debljinu četke i može da stane tu i dosta farbe i ovako su i mekane. Lagane u ruku, iskreno jednokratna četka, znači ovo su baš jednokratne četke. Mislim da su oko 8 evra, 9 evra, 10 komada, znači, eto, 80 dinara je jedan komad, pa je bukvalno za jednokratnu upotrebu, eventualno, ovo je, isplati se kupiti. Već kad smo kod farbanja, evo i ovo, valjak sa drškom. Kupio sam i ove sunđeraste valjke. Vidite, baš kao što sam, neke stvari jednostavno bolje odmah kupite veću količinu, eventualno mogu da kupim još jednu dršku, eto ako imam nekog pomagača da mi pomogne. Kupite, brate, više, ma ne razmišljate o tome, ne razmišljate, da li će da mi fali četka, ona mi je prazna, daj sad ću da je na razređivaču da je čistim, da bi mogo da je koristim, brate, znači skinete, stavite, farbate 2 sata, 3 sata, potrošite litru, odmorite, ovo, bacanje, novi, farba i nastavlja farbanje. To se tako radi, se zezam bre da čistim nešto što ne vredi ništa. Evo ovako sad ovako, krenemo na ovom. Ovo su merni alati. Vidite, smatram da za izgradnju kuće treba imati sve, pogotovo znači u početku, naravno, treba će vam ovako neki veći metar od 30 metara, neophodan nam je, znači morate da imate ovako nešto veće da bi mogli tačno da izmerite dijagonale između temelja, rastojanje između 30 metara treba za one najpočetnije grube radove, znači 30 metara morate da imate. Već kada završite sa tim prvo početnim radovima obeležavanja, već možete da koristite desetku i sedmicu. Oni su vam dobri za između, jer znate kako, kada metar ima 10 metara, nije dobro stalno da ga razvlačite na 10 metara. Znači, razvučite ga maksimum na 7-8 metara. Jer što ga više razvlačite, on crkava. Znači, onaj Feder unutra crkava. On nije predviđen da svaki put bude razvučen do kraja. Iz tog razloga, znači, za desetku metar od 10 metara koriste se do 7-8 metara, sedmica se koristi do 5-6, eventualno ovo je 7,5, ajde. I ovi malo manji, znači ovo je za svakodnevnu upotrebu 3 metra, znači ne znaš nešto kad vam treba ovako, znači osjeća da izmerite do 1-2 i ovaj 5 metra, ajde možete malo više. Inače, ovo je neka marka Arai, imam još neku stvar od Araja tu negde, pokazat ću vam kasnije. Nije loša neka dobra, znači metri su tačni, materijal je sjajan, zvanično kao piše da su ove kao fluorescentne, ali ja to nisam primetio, a i kako ćete da primetite, jer da bi bile fluorescentne, ova cela traka mora da bude na suncu da bi
taj materijal upio svetlost, kako se beše zove taj, to je, zaboravio sam, kako se zove taj materijal, ta tečnost, ona se nalazi u cvrčcima. Cvrčci imaju tu tečnost, taj gas ili šta je već. Hlor, nije hlor, to je freon. Mislim da možda je freon. Nema veze. Uglavnom treba sunce da upije ovo da bi moglo da svetli u mraku. Znači, ali to je bez veze, nemojte to raditi, znači koristite ga ono čemu služi, znači po danu merite, noći se nikada ne meri, tako da je ovo to čista glupost, ali nema veze. To je to, znači što se tiče, evo ovo sam kupio, ne znam, nisam sam šta će mi, eto, stari majstori ovo imam ja, ali nekako mi nije, jer pazi ovo kad odavde počinje, odavde, znači dole su inči, ovde suprotno, gore su inči, znači nekako mi nije na ruku, ali eto, verovatno će imati neku svoju upotrebu, pa makar uzo i zakucao, znači da mi služi ova pločica da zakucam nešto, znači onda iskoristim ovo, sigurno će biti iskorišćeno za nešto. Ništa da sklonim ovo. Ovo je šubler. Šubler, kao zora priča. Kad sam ga kupovao, ivice su bile skroz oštre. Hoću kažem da sam šubler nije bio ispoliran kad sam ga kupio i samim tim smatram da je jako bio loš i nije opravdavao svoju cenu. Ja sam ga, mislim, kupio sam ga, šta da radim s njim, znači logično uzem, brate, šmirglu 1000, granulacije 1000 i granulacije 2000 i ispolirao sam ga. Podmazao sam ga i evo, on je sada super priča, znači naravno celog sam ga rasklopio sam ga ovde, imate šavčiće male, ovde, rasklopite ga i posle ga samo sastavite kad ga ošmirglate. Samo što sam ja napravio veliku grešku jer sam šmirglao i ovu ovde ploču gde su merni delovi. Nemojte to da radite, tek sam stao kad sam teo da proverim kako ispolira i onda sam vidio da sam sve obrisao, da sam skoro sve obrisao odavde, ali kao što vidite, eto, i dalje se malo vidi, tako da će ovaj šubler svoju ulogu vršiti kad mi bude trebalo. Ovako, ovo je nivelator, mali nivelator. Dobra je priča za unutrašnje radove. Ovako, znači super, radi odlično. Ne znam tačno koliko drži baterije, ali on koristi ove obične baterije. To koristi tako da sad vidim kako se stavlja ovo. Tako da imaće svoje, može da se zašafi na tripod. Tripod mi je trenutno ovde mislim koristim ga za video, ali može da se zašafi na tripod, tako, i da se koristi. Koristit ću ga uglavnom za unutrašnje radove. I može samo jednu stranu, znači odavde pa sve na tamo može da niveliše. Ovo je, čekaj da li ima baterija, ima. Ovo je metar, isto merni, vidiš nisam se setio kad sam već pokazivao merne uređaje. Ovo je isto laserski metar. Ovako se koristi. Znači, on je, evo, odavde do ovde mi izmerio koliko, 0,40 metara. 0,40 metara. Naravno, ovde ima podešavanje i u centimetre, može i površine da meri, evo ovde. Samo što ja nisam to tačno, nisam tačno provalio kako se koristi, ali je dobro imati onako tu u džepiću, što da ne, neće ništa, neće ništa smetati. Imaće sigurno neku ulogu što se tiče toga, znači metar je metar, da se ne mora da se šetam tipa od jedne sobe do druge sobe ili odavde do dande, jednostavno znači stavim tipa do zida ovako tu, do kraja zida
pritisnem, izmerim ovako, pogledam, to je to, znači možda kad mi ne bude trebalo tačno, nego otprilike. Smatram da je ovo dobra priča za štednju vremena, ali takođe smatram da ovo uopšte nije dobra stvar za tačnost, jer ruka nikad nije, jednostavno traka je traka, znači ovaj metar je zakon, znači ovi metri su zakon, ovi ručno, kad nešto ručno merite, to je zakon, ovi, šta znam, ne možete uvek na tehnologiju da se oslonite, ne možete i gotovo, znači to je, mnogi majstori misle, ali neko koristi, neki dobar majstor koristi ovo, šta misli? Svi imaju kao rezervu. Evo ovako, da me bijete, ja ne znam šta je ovo. Mislim, znam šta je, naravno znam šta je, ali ne znam kako se zove. Ovako, nemam neki kanap ovde, nema veze. Zaveže se kanap ovde, provuče se sa ove strane, poveže se sa ove strane i kanap viri ovako. Znači, ovaj deo zakačite za ciglu i isto tako ovaj drugi deo kanapa zakačite sa ove strane isto tako. I između dva, tipa jedan sa jedne strane zida, drugi sa druge strane zida, kanap od jednog do drugog i to vam je u stvari, ta ivica vam je ćošak i na taj ćošak treba da se dodiruju cigle i blokovi. I to vam je znači pod konac. Baš pod, znači mnogo dobra stvar. Ovo je mnogo dobra stvar. Samo, razumeli ste? Ovo je jeftino. Iskreno vam kažem, nešto mi mnogo mi ovaj feder, labav. A možda tako treba da bude, ako ćemo iskreno ovo ništa ne drži jako, samo drži ovaj konac koji treba bude zategnut od jednog do drugog kraja. Tako da verujem da će biti dobro. Evo ovako, ovo su aluminijumski uglomeri. Znači imaju više načina sa kojima može da se, ovo su uglomeri, ima više načina na koji mogu da koristim ovo. Pogotovo ovaj mi određuje 45 stepeni. Znači, eto, na primjer, ovo mi je, čekaj, da li imam neki, nemam nikakav uređaj. Nema veze. Znači, eto, 45 stepeni, sad ovde povučem crtu. Ovo je dobra stvar za metal, a i za drvo, za grede. Jer mi uvek označi 45 stepeni. Znači, ovo kad stavim na ćošak i samo povučem crtu ovde. To je 45 stepeni, nema šta. Olakšava mi posao, a ovo stavim, brate, ovo za ovde kod srca, brate, u džepić, brate. Znači, koliko malo zauzima prostora ovo. A od aluminijuma i lagano je i ono čvrsto je. Takođe i ovo isto može da mi ovde ima kao neke rupice. Vidite tu. Ovde ima kao neke rupice tu, valjda može nešto, ne znam. Sigurno će i to imati neku svoju funkciju. Ovako, vidite. Dobra je priča. Evo ovako, ovo je multifunkcionalni alat, ovo ti je više gidora u jednom ključu. Ono što mogu da kažem je da i ovaj deo je super, gde su mali. Znači, koliko god da je zavrnuta lupom, evo, ovo je 12-ica, ovo je 13-ica, koliko god da je 13-ica zavrnuta, on će da je odvrne, zato što je ovo masivno i glomazno. Pogotovo osmicu, osmicu znači ima da pokida, brate, polomi. Međutim, ovaj drugi deo, ova je 6-ica, evo pogledajte, ova je 7-ica, 17-ica. Ako je slučajno 17-ica krvnički zategnuta, ovo puca. Jer ovo je toliko siromašno, vidite kako izgleda, ovo je kao totalno siromašno je napravljeno. Tako da ovo može čisto onako malo da zategnete ili pritegnete, ali da sa ovim delom odvijete ovako neke veće šrafove koji su dugo nisu ili koji su zarađali, znači nema šanse. Kupio sam ga zato što je dobra stvar imati u jednom ključu da imate više ključeva. Mnogo je dobra fora. Samo iz tog razloga sam ga uzeo, zato što mi se sviđa. Međutim, razočarao sam se zato što je ovaj deo izuzetno mršav i siromašan.
Evo, šta da radim. Ovo je, čekaj, kako se ovo beše zove? Ovo je visak. Ovo vam je, znači, postavite visak, znači, jedan kraj konca gore i ovaj visak zakačite za ovaj kraj i on obeležava, znači, totalnu visinu. Znači, ne postoji labela koja je tačnija od ovoga. Ne postoji nivelator, ne postoji ništa što je tačnije od ovoga. Ovo je svetinja, u građevini visak je svetinja i treba imati više komada. Iako je to primitivan ručni materijal, ručni alat, znači ovo treba svaki majstor da ima i ovo treba kupovati. Treba, ne jedan, nego više njih. Više komada treba kupiti. Svi majstori znaju šta je. Bez ovoga, ovo vam je kao da nabučete gaće, brate. Znači, ovo opasač za rad, znači morate da imate sve. Čekić, znači, ovo mora da ima. Ovo mora svaki majstor da ima na gradilištu. Šta god da radi, od elektrike do građevine, do tesarenja, tesar. Svi ovo mora da imaju. Znači, kada pravite, kad šalujete šahte, temelje, bilo šta da šalujete, znači šta god da šalujete i betonirate, uvek će vam biti ivice onako, ovako, uvek. Zato ovaj alat služi tome da kada završite sve, pazite, završeno, izbetonirano, tačno tamo pod baser vagu, pod vinklu, sve je izravnjeno, međutim, i kad izravnjate onako da bude kao ogledalo, beton da bude kao ogledalo, izravnjeno, ostaje vam još samo ovo, da ivice, od oštrih ivica napravite oble ivice. Zato je ova krivina ovako. Znači, ovako, napred, nazad, napred, nazad, napred, nazad, napred, nazad, i ono kako, da do te neke mekoće, tvrdoće, kada beton počinje da veže, onda se koristi ovo. I onda kada se beton stegne, skinete, ivice su sve oble. Znači, ovo, znači, tek kada uradite sa ovim ono što radite i betonirate, tek tada vidite da ste vi majstori. Znači, ovo je običan alat koji košta, ne znam ja koliko košta ovo, 7-8 evra, što možda i manje. Znači, ovo mnogo ulepšava vaš posao koji obavite. Tako da ovo obavezno treba kupiti. Ovo je ona traka za oprez gradilišta u toku. Tako da ovo treba kupiti. I ovo treba koristiti, u stvari ovo moram zbog građevinske inspekcije, kad mi dođe da imam obeleženo, ne znam, ako sam slučajno kopao šahtu, mora da obeležim sa 4 armature okolo, da niko ne prilazi, u stvari samo ću ja da radim, kao što ćete videti, ali ajde, znači, da bi ispoštovao građevinsku inspekciju, ja moram da imam ove oprez gradilište u toku. Evo ovako, ove dve stvari, ček, imam da vam pokažem nešto. Ovo je za razvlačenje žice, znači zavrnete armaturu oko 2 šipke žicom i žicu zakovrnete s ove strane i samo povučete. I kako povučete, ovo se, sad ja nemam ovo se uvrće. Znači uvrnete više puta žicu i ona se napravite, ufrčka se, kako da vam kažem. I tako svaki, za redom, 1, 2, 3, 4, i tako napravite red od 20 komada i onda na kraju uzmete ove klešta i još zategnete i cvikate. Zategnete i onda cvikate. I tako redom zategnete i cvikate. Znači ova dva alata su bukvalno neizostavna dva alata kada vezujete armaturu za temelje, za ploču, za stubove, šta god da vezujete, znači ova dva alata su vam najbitnija. Što se tiče vezivanja armature. To je to. Evo ovako.
Šta mislite, šta je ovo? Ovo je alat za merenje uglova. To je merni alat za merenje uglova. Konkretno koristi se za merenje padova. Kada se, uglavnom, koristit ću ga uglavnom za pad kod kanalizacionih cevi. To je bukvalno čak što više i najbitnije. I unutra, a i s polja. Pogotovo s polja, zbog toga što je meni od kuće do septičke jame razdaljina oko 30 metara. To nije malo. Sad, ne mogu ja na pamet da postavljam kao kanalizacijonu cev i onda da mi na kraju posle 30 metara, znači mora da mi bude kao na 1,5 metar ona cev, znači ona da mi odlazi. Nego, smatram da treba od početka, od kuće, da bude 2% nagib na dole, tako da će na kraju biti mi negde manje ispod 1 metra nivo. Zato je potrebno, znači, što manje, znači ovako, ovo je pravo, ovaj deo je prav, ovde vam je ugao, znači postavite ovako i tačno kada vidite, znači da je kao pod Wasser vagom, vidite Wasser vagom, i kad dođe, znači, na sredinu, ovo vam je pad od 2 stepena, kao što sam podesio ovde. Tako da ovaj alat smatram da je izuzetno bitan kod takvih poslova. Da, može da se koristi kod oluka. Kod oluka isto. Isto tako, znači mora da bude pad. Ali to tek na kraju, IHH. Tako da vidjet ćete kako će se koristiti ovaj alat, izuzetno vredi i treba ga kupiti. I sigurno za sve poslove na kojima je potreban neki blagi pad ili bilo kakav pad. U građeviniti vam je ovo uglavnom 90 stepeni i 45 stepeni. Međutim, postoji poslovi gde mora bude neki međustepen, kao što je 5 stepeni, 10 stepeni, 20 stepeni. Tako da ovaj alat je izuzetno bitan. Što se tiče toga, znači, a nije skup. Ovako. Ovo vam je tvrda heftalica, ozbiljno drugačija heftalica. Ovo vam je u stvari građevinska heftalica, zato što imate, evo, kao što vidite, može one debele nitne, malo tanje, ove druge su vam kao kancelarijski, ove treće su malo uže, ove su kao kružne, T oblik i običan kao šraf. Ovo je u stvari T oblik, to vam je u stvari Extra, ali ajde. Znači, ja ću koristim uglavnom za građevinske poslove, ove prve, ove najveće, njih sam i kupio, 4000 komada sam kupio, to su 8 mm dubine i 1,5 mm širine. Sad vam pokažem. Znači, samo sekund, mislim da imam ovde kancelarijske neke, samo sekund, samo da, čisto da uporedim. Evo, ovo su vam kancelarijske. Ovo su vam kancelarijske, znači, ne znam da li možete da vidite preko koja je razlika između, evo, između ove kancelarijske, vidite kako su tanke ove nitne, a vidite kako su ovde debele. Znači, ovo su vam građevinske nitne. S ovime nitnate ove vodonepropusne folije za krovove, znači najlon ako slučajno trebate da zaštitite nešto, znači ove nisu za papira i ne mogu da budu za papir zato što nisu predviđene za to, mislim mogu, ali treba papir, znači ono, kako da vam kažem, treba snage zaheftati za papir, nepotrebno je. Tako da i T, ovo vam je isto nitna u obliku od T. Nešto slično kao X. Ovako, ovo vam je, ovo nemojte kupovati, ovo je totalno bez veze, ovo kad sam kupio, toliko sam se zeznao, sad ću vam pokažem zašto da ne kupujete. Evo, recimo da trebate nešto da radite. Znači, ovo je predviđeno kao imate ovde 3 magneta
I sad tu da držite neke šrafčiće, bilo šta, da držite dok u drugim drugom rukom nešto radite ovo. Sad u čemu je problem? Samo sekunda, ajde. Sad ću direktno da vam pokažem zašto da ne kupujete. Evo. Ovde su vam, poređeni šrafčići. Znači, imam neki mali magnet, na izgled drži. Međutim, vi kako nešto radite, naravno kad radite rukama, vaše ruke uvek udare u nešto. Vidite? Znači, još ja uopšte nisam jako udario, znači meni su poispadali. Zamislite sad, sve vam poispada, vrate, svaki put vam poispadaju ovi šrafčići. Katastrofa. Zato smatram, i nije praktično, ovo uopšte nije praktično. Izvadit ću pa ću da koristim za nešto drugo, šta znam, ove magnete ću da izvadim, koristit ću te magnete za nešto drugo, ovu ću bacim i to je to. A već kad sam uzeo ovo, znači ja sam kupio 5 ili 6 komada ovih kutija, mnogo dobra stvar. Prvo, znači, u ruku lepo leže, znači možete da ovako uzmete u ruku, sasvim dovoljno su 4 stvari, 4 dela. Ja konkretno, eto sad u ovo imam ove samorezce i ove šelne kao sa gumom. Nešto sam radio, koristio sam, ali inače ovo mi je ostalo, znači imao sam ja mnogo više, potrošio sam mnogo više. Ovo mi je ostalo i zašto ja ne bi imao, znači da razvrstam ovako svaki samorezac po svojoj vrsti i sve imam ovde. I kad mi treba samo ponesem. Znači, kupio sam konkretno više ovih, sad ću da vam pokažem, imam još tamo, da. I ovde koristim, vidite, znači, mnogo dobra priča. Evo ovako, verovali ili ne, ali ovo je 100 dinara. Znači, 4 komada markera, 100 dinara. Ovo sam čisto kupovao sam kao +1, ovako sam kupio da bi dobio kupone. I pravo da vam kažem, lepo sam se iznenadio za kvalitet ovih markera, nisu loši, skoro su dobri. Samo vidim neki papir, evo ovdje. Skroz je dobar, znači može, dobri su za metal, za drvo. Ne znam, evo, ovaj crni, plavi. Ma jedan, pazi, ova 4 komada su 100 dinara, znači ovaj jedan je 25 dinara, znači da ga koristim pola sata, sat vremena da ga koristim i da mi završi posao, on se isplatio. Tako da zato sam ja kupio ovako ovu gomilu, a nisam teo da kupim, nego sam samo samo sam ih plusirao, znači plus, da bi dobio neke kupone preko Temua. Ma navaka, vrati. Ali šta, nije strašno. Valja se. Ovako, s obzirom da sam imao problema što se tiče benzina i što se tiče ulja, mešanja, guranje tipa ulja u trimer, u agregat, to su vam sve otvori, ovako mali, sićušni otvori, onako, zato je potrebno imati ovako neki levak, znači, da ga gurate i onda lepo možete da sipate, znači, jednostavno morate da imate levkove kada radite sa tako nekim alatima, kao što je bušač šupa ili trimer, inače sve da radite, šta god da radite sa benzinom, znači, vama treba lepak. Jer prosipanje po mašini nije dobro. Uopšte nije dobro. Ovo je bukvalno smešno koliko košta. Evo ovako. Ovo su kirneri. Svi znate zašto je dobra stvar kirner, pogotovo na metalu. A ovo nije dobro za metal zato što su previše slabi. Konkretno na metal kad hoćete da bušite negde rupu, sa bušalicom, naravno malom bušalicom, hoće burgija da šeta levo, desno, dok ne uhvati tačno tamo gde treba. Evo, ona se šeta levo, desno, zato treba da služi ovaj kirner da
pritisne, kad pritisnete ovako skroz do kraja, ono još jednom pritisne na dole i napravi rupu. Ili barem malu rupicu napravi da može da probijete burgijem, da može burgija da se zaglavi na tom kao oštećenju, na toj kao maloj rupici, da može burgija uopšte da buši. Ovo je super priča za aluminijum i za drvo, ali i za beton isto dobro, ali za metal, pogotovo za prohrom ništa, znači ničemu ne služi uopšte ne obeležava prohrom, ne mogu se da obeleži. Ne, ovako, ovo je isto kao nešto za nivelisanje, ali ja ovo ne bi koristio konkretno da se oslonim na ovaj alat. Ovo je dobro čisto kada se obeleži temelj ili negde između dva neka štapa, da se obeleži kao neka linija koja mora da bude uvek tačna, a ovo može da služi kao neka kontrola, da stoji na sredini kanapa između dva stuba i samo da stoji tu. I svaki put kad vi prolazite onako da bacite pogled, ok, ravno je, pravo je. Nema ovo neku funkciju, da mi ovo služi da ja sa ovim nivelišem nešto, nikako, ovo je neupotrebljiv alat, smatram da je ovo neupotrebljiv alat, ali zato je dobar za kontrolu, što znači da stoji na kanapu i samo stoji i ono svaki put kad prođete ili kad prođete, samo bacite pogled da li je na sredini. To je to. Smatram da je ovo i samo iz tog razloga ok. Koliko vam se puta desilo, znači da vas mara da stružete, brate, sa kanti boje, ne znam, glet ili tako nešto. Ali svaki put, pogotovo ako imate špaklu, onu ravnu, znači to ovako zamožete ovaj ovde deo, znači ovde, podlakticu, znači katastrofa, brate. Verite, ovo samo. Ovo ne treba meni, ovo treba jednom mom drugaru, ali nikako da dođe da uzme ovo, tako da ja ću da kupim za njega još, a ovo, treba će ovo, šalim se, naravno. Ove veljice uvijek trebaju za nešto, da zakačite. I na gradilištu i po kući, znači uvijek treba imati ove vezice po kući, jednostavno, ali nije ovo skupo, ovo je možda 150-200 dinara, tako nešto, ne znam nije. Ovo sam dobio na poklon, ne znam odakle mi, ovo sam dobio na poklon preko Temua, ali dobra je stvar, skroz je dobra stvar, mala stegica, što da ne, dobra je priča, odlično. Šta je ovo? Kofer, rekao sam za kofer. Ovo je sada najjača priča, čekaj, ovo mesto da napravim, samo sekund. Ovo za kralja, brate, večeri. Ovo je Kolumbina nivelator. Komplet. 4x360. Ovako, znači, samo ne znam da li sam upalio sve. Znači, ovaj nivelator ima 4 linije po 360. Čekaj, samo da popam, nema veze. Znači, on ima 4 linije 360, znači u krug s ove strane, u krug ovako, i vidite sa ove donje strane, sa ove donje strane, isto imate, ovi su dobri za ovaj donja linija je dobra za podove, sjajna priča. Ovaj kineski nivelator ima, čekaj da uzem još neke delove za njega, nisam ih pripremio. Ako ovo su još neki delovi, za njega imam i ovde nešto, ovde imam punjača, još jednu bateriju, ovde ima nešto, ne znam ja šta, ima još par delova. Imam tripod koristim ga upravo za ovaj video, tako da njega ćemo drugi put
da snimamo, vidjet ćete, tripod i manje više. Ovako, najbitnija, znači sve ovo zajedno je 155 €. To je jeftino, izuzetno jeftino, s obzirom da kompletan ovaj komplet za profesionalne nivelatore, kao što, neću da ih pominjem, košta oko 800 € za profesionalne. Doduše, ovaj kineski Kolumbiona ima neke sitne bagove, jer vidite, on ne sme ovako da trepći, ne sme, znači, da pišti ovako kad je na 1 ili 2 stepena ovako pod kosinom. Ali nema veze, ima oni još tu par bagova što se tiče ovog javljača, ali u svakom slučaju, koliko para, toliko muzike, 155 € za ovakav alat, brok. Ovaj javljač, on vam je za spoljnu upotrebu i pokazat ću vam ga u toku radova i gradnje kuće kako se koristi. I ovi ostali delovi za ovaj nivelator za različite namene koristit ćemo ih, ja mislim konkretno, ovo je za ovo. Gledajte, javljač, znači na ovaj deo se stavi ona šipka koja služi za nešto slično kao libela ili metar. Ima, pokazat ću mi to. I kada dođe, vidjet ćete, pokazat ću, da vam ne objašnjavam. Kad dođe vreme objašnjaju, ko zna da li će proraditi, s obzirom da je ovo Kinez, možda i crkne do tada. To se nikad ne zna. Što još ima da vam pokažem, pa nema ništa, vam pokažem, ima još ovde. Imam ovo, ali ovo nisam kupio sad, ovo sam kupio i sasvim neke druge stvari da bi popravljao neke sićušne stvari. Ovo je šrafciger sa ovim malim šrafčićima. Šrafciger, na što mogu da stavim drugi šrafciger, ovde su mali toreksi, sve malo. Koristio sam ga par puta, dobro dođe za popravku nekih alata. Evo, na primjer, ovaj alat kad bi trebalo da popravljam, znači ja ne bi imao sa čime da ga otvorim, morao bi sa ovim. Tako da što da vam kažem, to je to za sada, imam ja još, ovo mi je u stvari prva tura, alata koje sam kupio sam ih već nekoliko meseci sam ih kupovao. I evo sad odjednom da vam pokažem šta sam se kupio, međutim bit će još, dodatno bit će još alata koje ću kupovati i takođe bit će još ozbiljnijih alata koje sam kupio, međutim nisam radio recenziju, nego ću raditi recenziju na terenu kada budem radio na kući. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i zapratite me i subscribe-ujte me i to je to, vidimo se do sledećeg viđenja. Ćao!